Ja ovde imam izjavu jednog oficira Vojske Srbije. Oficir Vojske Srbije koji je u penziji, koji je rekao da od onog dana 2014. kada mu je umanjena penzija, do danas kada će navodno dobiti povećanje, da mu se duguje 616.000 dinara. Pa ja sad ne znam ko govori neistinu, ministre, vi ili on. I da li je istina da se oficiru Vojske Srbije duguje 616.000, a da vi s druge strane tvrdite da će njegova penzija biti veća nego ikada? Ko će mu vratiti ovih 616.000? U pitanju je samo jedan penzioner. A 700.000 njih, ko će njima vratiti penzije? I tu smo se potpuno negde usaglasili. Vi ne želite i nećete. Vaš pomoćnik je rekao da je to čak i protivzakonito. On je to tako rekao na odboru za rad i socijalna pitanja. A mi vam garantujemo da ćemo prvom prilikom kada budemo imali poverenje vratiti penzije za 700.000 penzionera u Srbiji i ove 4 godine koje nedostaju i kada im je oduzeta starost, kada im je oduzeto ono što su zaradili i stekli tokom svog radnog veka. I mi to obećavamo. I to podvlačim još jednom, evo poslednji put mi to obećavamo. Povreda Poslovnika, dr. Vladimir Orlić, izvolite. Malo pređašnje izlaganje Balše Božovića i član 107, pitanje dostojanstva. Više stvari je ovde, gospodine predsedavajući, apsolutno neprihvatljivo. Naprimjer, apsolutno je neprihvatljivo da se ovde postavi pitanje od strane gospodina Božovića ko govori neistinu, a svi znamo kako odgovor glasi. Po pravilu su to Božović, Demokratska stranka i ostali pripadnici njihove najnovije široke koalicije u kojoj ima pregršt divnih novih vrednosti. Neistina, na primjer, po pitanju vojnih penzija. Neprihvatljivo je da čovjek pita da li je istina ili neistina da će biti više penzije svakome nakon što ovaj zakon usvojimo. A to je jednostavno računica. I ako postoji neki isečak na koji se neko poziva, ne ga potraži tamo u oktobru, novembru, mesecu, pa nek proveri kad uporedi sa oktobrom 14. da li je više ili je niže. Videće da je više i bit će potpuno jasno ponovo, mada je svima to u ovoj zemlji odavno jasno, ko neistine govori. Neprihvatljivo je da se uopšte pominje kao kategorija vojna penzija od strane ljudi koji su te vojne penzije bukvalno devastirali. Koliko smo puta govorili o ovoj skupštini? Oko 200 miliona evra teška je šteta koju su oni napravili. Kome? Pa građanima ove zemlje i tim vojnim penzionerima o kojima sad brinu. Neprihvatljivo je da oni danas to kao pitanje postavljaju bilo kome drugom. I kad kažu garantujemo, kad kažu obećavamo, sećaju se reči Dragana Đilasa, svog novog lidera idola. On je tako garantovao i obećavao u kampanji za martovske izbore. Samo znate šta je problem? Čime je on to garantovao? Jel s nekim svojim novcem? Problem je u tome što je garantovao novcem koji je uzeo drugih. Između ostalog, od te svoje stranke koju gurnu u dugove koje sada drži u šaci. Njima je garantovao njihovim parama koji im je uzeo. Građanima Srbije garantuje parama koje je uzeo građanima Srbije. Pa i ovi što sad kažu, ja moju imovinu ne dam. Isti problem imaju. Raspolažu i kunu se u nešto što nije njihovo, što su drugih uzeli. Ako hoće nešto da vraćaju, nek vrate, ali nek idu redom. Te vojne penzije da vrate, pa onda da pređu i na ove ostale. Nikakav problem nije, sve nek vrate. Hvala. Nek se obrate, završavam. Ka 500.000 ljudi u ovoj zemlji koji su bez posla ostavili, sve plate da im isplate koje su im uzeli, sve školske knjige njihovoj zemlji koje su im uzeli, sve što su im ukinuli za detinjstvo nekim vrate, samo trenutak završavam i onda ćemo da pričamo dalje. I da prestanu da pričaju o Africi, jer ako žele da nas podsete na Afroamerikance Željka Veselinovića, nema potrebe. Ovo, hvala, 30 sekundi sam.